Tvoj život. Tvoja muzika. Rock Radio. Znači, Boban, Ritam Nerada, Novi Sada, pozdravimo sve slušalce, gledalce. Živjeli, Rock Radio. Ulovili smo Bobana iz Ritma Nerada pred sam koncert, jesi dobro? Super, evo. Jel nije problem? Jedva čekam, pa da. Nije problem, nisi kao one neke velike zvezde koje pred koncert kao... Pa ne, mogu to mi smaranje da budem sam i da ono, čuvam energiju, tu je ekipa, tu je društvo, nama najmiliji ljudi, pa se s njima družimo. Uvek ste bili prilično poznati po veoma angažovanim tekstovima i kritikama društva. E sad, koliko muzičari i muzika zapravo mogu neke stvari da menjaju i imaju moć da neke stvari menjaju, a koliko su samo glasnogovornici nekih stvari? Pa fazon je, ima jako, jako mnogo segmenata da se dođe do tog momenta. Prvenstveno, to je moglo nekad stvarno da bude jako veliki, kako da kažem, iskra jedna koja će da pokrene, zato što je rock'n'roll nekad bio jako masovljen, znači bilo jako mnogo ljudi koji je slušalo rock'n'roll, znači samo definiciju rock'n'roll muzike. Međutim, zadnje godina, to jest od njegovog nastanka na ovamo, nastalo jako mnogo žanrova, podžanrova, ljudi su se podelili, neki slušaju određene segmente, tako da je sva ta masovnost nekako iščezla. I sad još sa ovim novim sistemom vrednovanja i života u kom živimo, znači muzika je skoro gurnuta na te neke margine, kao da nema, znači jednostavno teško je, jako je teško da se nešto promeni, ali samim menjanjem sebe, znači je neki jako dobar znak i početak u neki ulaz neke promene. Meni se nekako čini, nama se zapravo čini zbog slušanosti rock radija i zbog slušanosti nekih bendova kao što ste vi, koji su neko vreme bili malo sklonjeni, kao da se vraća rock'n'roll, a kako rock'n'roll jeste nekakva vrsta bunta, ne čini li ti se da smo možda malo spremniji za neke promene i za izražavanje tog bunta više nego ranije? Pa scena jeste življa, ne znam koliko je jača, zato što samu scenu, njenu jačinu, jednostavno čine bendovi koji se nalaze tu. I sad koliko su ti bendovi ozbiljni u tim nekim promenama. Mi to kad smo radili, mi smo bili jako smrtno, krajnje ozbiljni. Bili smo stajali za svake reči i bili smo spremni na posledice koje su se dešavale. I bili ste državni neprijatelji? Bili smo sve najgore što može da se okarakteriše, da se etiketira. Teško je bilo svakako, međutim, preživelo se. Idemo dalje i mislim da, opet da se vratim na scenu, super je, življa je nego ikada, samo što nema onih udarnih i gala koji će tu nešto da uradi. Ozbiljno. Ima li dovoljno snage u hiljadama grla sada? Pa ima, samo treba da razmisle stvarno šta rade, gde žive, kako nam je, pa možda će i biti neke. Jel ti se ne čini da su možda pesme kao što su hiljade ili 10 godina sad možda čak i aktuelnije nego onda kada ste ih pisali zbog onih zbog kojih ste ih pisali? Pa onda su bile, što se kaže, pravo mesto, pravo vreme, međutim to vreme nažalost se ponavlja, tako da je pesma 10 godina, može lako da se karakteriše kao 20, tako da mislim da smo u jako lošim strujama. Sve nas i društvo i sistem je jezivo ozbiljan i opasan, ali eto, manipuliše. Jako dugo postojite, tamo dovoljno da možeš da odgovoriš na pitanje u kom periodu ove vaše karijere ste se nekako možda najviše uplašili onoga o čemu pevate i o čemu, protiv čega se borite? Pa to je sigurno bio kraj 90-ih, kad smo izdali album Zvuci bola, koji je strahovito, znači odjeknuo svuda. Svi ti tekste, sve te pesme, bukvalno su ono, mislim, pričao sam o tome milijun puta, malo mi bez veze se ponavljam, ali išli smo malo te na razgovore policijske skoro za svaku pesmu, za svaki album. To je bilo ono vreme studentskih nemira, znači previranja, da li će da se skine sloba, da li ćemo uspeti, da li će, znači u to neko vreme je bilo stvarno jako ozbiljno, jako opasno. Preživjeli smo, doživjeli smo neke konotacije stvarno koje apsolutno nemaju veze sa muzikom, posebno sa rock'n'roll muzikom. Ali eto, nekako smo izdržali. I onda smo došli do tog novog albuma, koji je različit ili sličan u odnosu na ostale, po čemu? Pa znaš kako, to je opet naše, kao i sve što je naše, jedan segment odrastanja, povratak u korene, ka korenima, povratak
Znači, znaš kako, Ritam Nerada od početka je uvek bio band koji je važio za žestok, energičan band. E sad, koji ima bio prefiks, znači, žanra, da li je to punk, da li je metal, da li... Znači, to je neka kolizija svih tih zvukova sabijenih u nešto, a to je bio Ritam Nerada. Ja sam bio jako zadovoljan što je to tako nekom progresijom išlo, jer mislim da, ovaj, da smo nastali sviramo jedno isto, prvo ne bi bili iskreni sami prema sebi, a drugo prema ljudima pogotovo. Ovo je jedini za nas iskreni pravi put, jer mislim da je naš četvorica ovo jedino čime se u životu bavimo, gdje smo stvarno 100% iskreni. I gde vas put dalje vodi posle ovog beogradskog koncerta? Pa ja ne znam, ovaj put je dalek, dugačak, beskrajan, ali ovaj, imaš neki planova, ima ovaj neki gostovanjaš do nove godine, bit će svirki, bit će par neke velike koncerata. Znači, mi smo skoro krenuli neku, nazovi, promocijicu albuma, jel da? Međutim, to nisu one promocije na koje ljudi, ovaj, o kojima su ljudi navikli da slušaju. Jednostavno, sviramo i sviramo što više. I sad pretpostavljam da će biti malo više domaćih svirki, a malo manje inostranstva kao 90-ih. Pa znaš kako, ovaj, fazon je isto tu celu scenu što država, to su gomile tih nekih festivala koje se dešavaju. Bukvalno, što ja kažem, svako selo ima neki festival. Prošle godine, ja mislim, bilo oko 200, 10, 15, da sada mene držite za reč, festivala, znači, koji se bave rock muzikom. E sad, greota je što tih 215 festivala posećuje 10 bendova. Znači, što se nije otvorilo za mlade ljude, stvarno, koji su rešili da se bave ovim, da žive ovaj život. Njima je prostor uskraćen, mislim, kad je meni ovako uskraćen i nama, koji postojimo 27 godina, njima je sigurno 10 puta teže. Šta je onda po tvojom mišljenju rešenje za ovu našu scenu? Rešenja ima više, prvenstveno ovaj, treba da promenimo ono u čemu smo sada. A sada smo stvarno ono, u jednom vrzinom kolu sistema koji nas je toliko zaglupio i pa vidite šta nam stalno puštaju pod nos i šta ovaj, moramo da pijemo, da trpimo, da gledamo. Većina naravno ovaj, to upija i onda teroriše. Hvala ti puno i želim vam lep koncert. Hvala tebi, hvala puno vam. Tvoj život, tvoja muzika. Rock Radio.